Prema poslednjim zvaničnim podacima, hrana u Srbiji poskupela je za više od 15%. Šta to znači za potrošačku korpu i može li je pokriti minimalac? Šta da očekuju oni koji imaju kredit u evrima i na koji način će se rat u Ukrajini odraziti na ekonomiju? Na ova pitanja odgovore tražimo od našeg gosta, ekonomiste, profesora doktora Dragana Ilića. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao i pozdravljam vas i vaše gledalce. Za početak možda kratko da razjasnimo zašto je došlo do ovih poskupljenja hrane, kolika je trenutna potrošačka korpa, a koliko bi trebalo da bude? Pa vidite ovako, znači prva i osnovna stvar, ono što sve što se dešava posljednje dve godine, imali smo pandemiju, nakon pandemije nastavak, da kažem, negativnog trenda u smislu rata koji se dešava u Ukrajini, između Rusije i Ukrajine. I sve to i tekako se odrazilo na tokove, pre svega kretanja robe, a ne smemo smetnuti s uma da su Rusija i Ukrajina, da kažem, svetske žitnice i da najveći, da kažem, izvoznici žitarica, a znamo da šta se dešava tamo, da su blokirane luke i da ne može da se desi izvoz robe, samim tim roba koja dolazi i do naše zemlje biva višestruko skuplja. Tako da su sa te strane, da kažem, te dve stvari krucijalno uticale na te cene hrane prevashodno da rastu, a onda posljedično na sve ostale cene, energenti, da kažem, struja, sve ono dakle što je od čega zavisimo i što takođe uvozimo na ovaj ili na onaj način. A šta to znači za potrošačku korpu? Pa evo ovako, znači, mi smo definisali, odnosno država je definisala potrošačku korpu. Imate onu prosječnu potrošačku korpu, imate minimalnu potrošačku korpu, imate minimalnu zaradu. Sve to izgleda jako lepo, ali vi imate uvek jedan raspon realan koji postoji između nečega što se zove minimalna zarada i minimalna potrošačka korpa. U našem slučaju to je nekih 8-9 hiljada dinara na mesečnom nivou, koji, da kažem, nedostaju da bi se mogli pokriti ti neki osnovni troškovi. Dalje, možemo ući u sastav te potrošačke korpe, pa ćemo iznenaditi da minimalna potrošačka korpa, odnosno na sledeću kategoriju, a to je prosječna potrošačka korpa, se jako razlikuje u sastavu koji to ulazi, a samim tim i u vrednosti te korpe. Tako da neka realna procena da je jedna tročlana porodica ili četvoročlana na mesečnom nivou, njena minimalna potrošačka korpa bi trebala da bude među 50 i 60 hiljada dinara. To je neka realnost što odstupa od onoga što je, da kažem, propisano i određeno kako je na našem nivou u Republici Srbiji. Minimalac, tvrde sindikati, još u januaru nije bio dovoljan za osnovne potrebe tročlane porodice. Da li možemo očekivati da se minimalac može korigovati u nekom narednom periodu? E sad opet imate dve strane medalje. Znači imate jednu stranu medalje gde bi svi rekli da treba da se poveća minimalac, treba da se tako podigne ta najniža cena rada i da se postigne neki nivo, je li tako? A imate i onu drugu stranu ekonomske priče koja kaže: a šta će se desiti kada znamo da jedan značajan broj preduzeća jedva izdržava da isplaćuje i te najniže zarade? Hoće li oni preći broj 1 siva zona, znači nemate poreske prihode, država ima značajan gubitak, ili će se ugasiti njihovo poslovanje, pa će ti ljudi ostati bez posla, pa će doći na teret države? Tako da uvek ta priča ekonomska ima, da kažem, dve strane medalje. S jedne strane, bilo bi dobro da se uskladi, da se poveća, ali opet znak pitanja šta bi se desilo. Jedino što smatram svrsishodno i pametno u ovom trenutku, to je da se možda na nekom češćem nivou, a mi radimo samo jednom godišnje usklađivanje te minimalne cene rada, odnosno i potrošačke korpe, dakle to je neki septembar, jednom godišnje se to radi. I kakva su predviđanja? Da li će cene nastaviti da rastu? Cene čega možemo očekivati da će rasti u narednom periodu? Pa evo ovako, pre svega, mi imamo nešto veću stopu inflacije, na godišnjem nivou naravno govorim, u odnosu na Evropsku uniju, znači negde oko 9,4%. Danas je zvanične podatke. A nažalost, danas su izašli još i neki svežiji podaci, gde je to negde skoro 11%. Dakle, sve to refleksija, sve to, da kažem, sistem povezanih sudova, znači mi više nismo neka izolovana ekonomija, zavisimo od svetske berze, zavisimo od troškova energenata, koji su direktni inputi u proizvodnju hrane i životnih namirnica, i svih ostalih stvari, ali tako, koje koristimo. Samim tim, taj trend će se sigurno nastaviti što se tiče porasta. I nastavit će se sigurno u nekom narednom periodu, sve dok se za početak, ja se nadam, vrlo brzo ne okonča taj sukob u Ukrajini i da se te luke otvori i da taj, da kažem, protok robe krene na jedan efikasniji, mnogo efikasniji način. A rastu i rate kredita u evrima? Opa, to je posebna priča. Naravno, sve to povezano, tako vi ne možete da izolujete jednu stvar od druge. Pa prvi put, evo, posljednjih dana imamo da je čuveni Euribor ušao u pozitivnu zonu, što se dugo nije desilo.
ne treba smetnuti sumu da je 2008. bio i 5 i 6%, tad su rate bile zaista jako visoke, ali i danas on pokazuje tu tendenciju. Evo samo na brzinu jedan primjer da vam ilustrujem kako to izgleda. Recimo, kada bismo uzeli kredit od 50.000 eura na 20 godina, rata na početku godine je bila negde 270 eura. Ok. Sa prvim porastom Euribora stigla je na 276 evra, mesečna rata govorim. Ako stigne na 1% vrednost Euribora, bit će rata 314 evra. Ako dođe i na 2% Euribor, bit će 340 evra. Pa sad vi to saberite, pa puta 12, koji je to porast na godišnjem nivou ako se to desi. Šta je savjet za one koji bi možda i mogli nešto da uštede? U kojoj valuti je najzahvalnije štediti? Nekako ono što se ispostavilo od početka godine, od početka ovog sukoba u Ukrajini, jeste ono što nam pokazuju brojke i statistika, a to je da je vrednost dolara u odnosu na euro ojačala. Početkom godine je bilo 1,23-24 dolara za 1 eur, sada je to 1,09. Dakle, dolar pokazuje tendenciju jačanja. Međutim, budite sigurni da će sve i Svetska banka i Evropska centralna banka uvek intervenisati i truditi se da maksimalno smanje stopu inflacije i da maksimalno sačuvaju vrednost svojih valuta, tako da neko i dalje one tradicionalno prepoznatljive valute kao što su, ne znam, dolar, euro i švajcarski franak su valute koje se preporučuju ovom našem tržištu za sada. E sad još samo da nam kažete kako da uštedimo u sve ove poraste cene i posebno u sezoni godišnjih odmora. Jako teško, najprostiji odgovor. Šalo na stranu zaista nije jednostavno, veliki izazov. Malo pre smo videli kolika su odstupanja prihoda s jedne strane u odnosu na rashode sa druge strane i zaista je to jako nezahvalno. Par puta kada sam gostao ovde kod vas na televiziji, rekao sam neke, da kažem, savete ili da kažem, recepte za nešto malo uspešniju finansijsku situaciju. Pa pre svega moramo biti vrlo, vrlo obazivi i voditi računa o tome koliki su nam realni troškovi. Znate kako, mi se zanesemo pa kažemo, pa eto, popio sam jednu kafu, nema veze, potrošio sam nešto, nema veze. Sve ono što je neplanirano i sve što ono izađe iz budžeta, na kraju se ispostavlja da je vrlo značajna stavka u budžetu. Tako da treba jako voditi računa da se izbjegavaju takozvani neplanirani troškovi. Ponovit ću se još jednom, znači ne ići na neke, kako se kaže, onako kada vidite popuste pa da potrčite za njima, nego prosto biti oprezan, posmatrati ono što je neophodno. Hladne glave kupovati, voditi evidenciju, ne trošiti više što nemamo. Sačekati malo, još par meseci, ja se nadam da se sve osmiri, onda očekujem neka bolja vremena. Nadamo se. Hvala vam puno na izvjenom vremenu za razglednicu. Hvala i vama.